Kako vi pamtite kako je nekada bilo i sada kako? Jel ima razlike? Dobar dan, ja sam Ibrahimović Jasko, ko sam došao iz Nemačke i iz Duisburga. Zaradi ovo našu tradiciju romsku, koje godinama i naše paradeda, koji to slavili i te proslave i mi teramo njihov red i njihovu tradiciju i pokolenje. Mi smo došli radi ovo veselje iz Duisburga da bi uveličio ovaj naš romski program. Evo, izvinite. Što sam hteo da kažem, naša paradeda to su slavili, pošto prekinuli ste me i nisam zapamtio baš gde sam ostao, i mi teramo naše dedovinu, pokolenje. Ja sam došao iz Duisburga radi ovo veselje, to sam tu kod 2100 km da bi uveličali ovo naše veselje. I želim svim našim Romima ovo naše pokolenstvo dalje da se tera, da ne bi prestalo. Drugo, nemam šta da kažem, pozdravljam svi moje Romovi i želim gi sve najlepše i da proslave Đurđevdan. Doviđenja.